Lipe moje, još samo fali da ja završim u bolnici kao moje Tonči. Već ste u godinama, morate se čuvati. Samo bi mi to još trebalo. Ja. Jel ti neko neka čita iz lana? Da, molim te, nemoj mi te gluposti izvoditi ovdje u mojoj kući. Ne vjerujem u te stvari. Čovjek sam bira svoju sudbinu. Onda mi dozvoli da ti pogleda. Pa, nemaš razloga za strah ako si rekla da ne vjeruješ u sudbinu. Ne bojim se. Aj reci, što vidiš? Samo Bog sve vidi i sve zna. Ova linija mi govori da si ti stranac. Srcu i u duši. Kada ne pripadaš ovdje? Čudno. Zašto je to čudno? Svi se nekad osjećamo kao stranci, ili tako? Tvoje srce je zarobljeno. Ti si puna bijesa, puna tuge, ljutnje. Si puno toga izgubila. Puno toga si stavila na kocku. Ti si puna tajni. Čuvaš je duboko u sebi. To nije dobro. Znate vi što je meni moja Alma govorila? Tajne nije dobro. Puno čuvati unutra. Onda srce postane slabo i pukne. Je. To se isto dogodilo i mom Tončiju. Cure moje, dosta je toga. Ajde. Pa hoće li meni konačno dat neko barem čašu vode? Ja ću. Kući posljednjih godina nema baš sreće. Ma sve će se srediti, sigurna sam. Nadam se. Lara je zaslužila da bude sretna nakon svega što je propatila. Ne brini, pazin ja na nju. Zato se nije ostala ovdje da im pomogne. Pozdrav je kad se vrati iz bolnice. Oću. Hvala ti što si mi pomogla, Sanđel. Zapamti što sam ti rekla. Ti nosiš puno tajni u sebi. Ne znam o čemu govoriš. Možda ti nisi tako dobra u gatanju kao što misliš. Možda sam se ja privarila, možda sam pogriješila, ne znam. Ali razumit ću ja šta sam osjetila u vezi tebe kad te malo bolje upozna. Ništa ja ne skrivam. Vidit ćeš da si se privarila. Oprosti ako sam te ja možda uvridila ili... Ne, nisi. Dobro, onda pijemo kavu drugi put kad se vidimo. Svakako. Radujem se tome. Adio. Dalija zlato, idi provjeri Zlaju i neka dođe nešto pojist. Odmah, gospođo Anđela.